Nesreća se dogodila nešto posle 22 sata u mestu Cerje, kada su se direktno sudarili automobil marke Fiat Stilo novopazarske registracije i minibus prevoznika Janušević, koji se iz pravca Raške kretao ka Kraljevu, a u njemu je bio kompletan tim rukometnog kluba Karađorđe iz Topole. Vozač Fijata, muška osoba iz Novog Pazara, poginuo je na licu mesta, a njegov suvozač i još 2 osobe iz minibusa teško su povređeni. Jedno lice se nalazi u centralnoj intenzivnoj nezi sa teškim telesnim povredama, obostrani prelom rebara, prelom grudne kosti, ključne i pneumotoraksom, i 2 pacijenta su hospitalizovana na ortopedskom odeljenju sa teškim telesnim povredama. Kod jednog je prelom čašice i prelom rebara, a kod drugog je traumatsko iščašenje kuka, gde je kuk u anesteziji vraćen na svoje mesto i radi se dalja dijagnostika da se vidi vezano za njegovo lečenje. I jedan i drugi pacijent su stabilni, koji su na ortopedskom odeljenju. Vozač minibusa i trener rukometaša iz Topole kažu da ih je par metara delilo od upadanja u kanjon Ibra. Samo sam stigao da kažem, ja i majko, ovaj nas pobi i dalje ništa. On je prešao na levu stranu i direktan sudar sa našim vozilom. Kako su prošle vaše kolege u... Svi su povređeni, neko manje, neko više, ali uglavnom svi imaju neke povrede. Je bilo klizavo? Klizavo nije bilo, ali je se on krećao velikom brzinom i prešao je i dalje izgubio kontrolu štalije na našu stranu i direktan sudar izazvao. Niste mogli da izbegnete? Kako? Desno Ibar, nema ništa. To je bilo možda i sreća. Da nas je udario s bokom i nas prevrnuo i u Ibar ubacio. Podavimo se noća svi. Samo se čuo prasak, mi smo popadali, verujete kakav je udarac bio da nijedno sedište u minibusu nije ostalo nas vezano za pod. To je podmladak rukometni? Nije, to je rukometni klub koji igra u seniorskoj ligu i tako. Imamo 7-8 igrača koji se već danas žale da imaju probleme. Ja sam ostao ovde u bolnici, međutim ide na bolje, eto. Kako su oni, imate informaciju? Pa slušajte, ja sam čuo telefonom, imaju problema ovde, ja sam rekao, bilo ko da ima probleme u stomaku, mora hitno se javi doktoru. To su kućama svoji? Da, bili smo do 4:30 jutros ovde u Kraljevu, snimacom, mogu da kažem da su nas ovde primili fantastično i da je i danas isto, samo mogu reći hvala da kažem. Kako se osjećate? Dobro je, meni je kuk bio izletao iz ležišta, pa mi je doktor Mitrović pre 1 sat vremena su mi vratili kuk, sad su mi prestali bolovi, tako ja mislim da će biti dobro. 8 osoba sa lakšim povredama zbrinuli su ekipe hitne pomoći Doma zdravlja Kraljevo i oni su nakon ukazane lekarske pomoći pušteni na kućni oporavak. Ibarska magistrala od Kraljeva do Raške u dužini od 80 km je crna tačka za vozače. Čitava deonica vodi kroz klisuru sa bezbroj nepreglednih krivina, a na deonici do Ušća, koja je duga 50 km, na svega 10-ak mesta je dozvoljeno preticanje. Otežavajuća okolnost nakon nesreće je i ta što u Ušću nema stanice hitne pomoći, pa lekarske ekipe kreću iz Kraljeva, kada je nakon nesreće svaki minut u spasavanju povređenih dragocena.